U 2021. i u Srbiji je sprovedeno 49 investicionih projekata vrednih 130 milijardi dinara, koje su zajedno finansirali država i privatni ulagači. Time je, kako kaže ministarka privrede Anđelka Atanasković, obezbeđeno oko 9.000 radnih mesta. Osim toga, realizovana su 4 programa podrške preduzetnicima, mikro, malim i srednjim preduzećima. Imamo za kupovinu opreme, zatim za razvojne projekte, za start-upove i od prošle godine to je nešto što sam ja eto htela malo da uvedem za žene i za mlade. I što se pokazalo odlično, znači svi programi su iskorišćeni maksimalno i pre kraja znači, godine. Ja mislim da je to nešto što nam pokazuje da sada trebamo čak i više možda da odvojimo novca u budžetu i to smo i uradili, 500 miliona smo umesto 2 milijarde, mi smo 2,5 milijarde dinara odvojili za tu vrstu pomoći. Šta smo mogli da uradimo u 2021. a možda nismo dovoljno dobro, ono što je meni palo na pamet, to jeste konačno da rešimo taj problem za ostale privatizacije, jer to je onaj teret zbog koji nemamo novca da prebacimo u zdravu privredu. Ili ima još nešto čime ste možda vi nezadovoljni što vidite da smo mogli da uradimo, a nismo? Urađena strategija državnih preduzeća, prvi put, bar za zadnjih 20 godina, tako da će državna i društvena preduzeća da pređu u javna preduzeća, u naš portfelj. Znači, mi ćemo biti nosioci tog posla, osvojanje akcionih plana vladi. APR je praktično izlistao sva ta preduzeća koja su u tom portfelju, pa ćemo da krenemo da usvojimo na vladi spisak prvo, pa da tu odredimo i da vidimo koja preduzeća će tačno da uđu u takvu strategiju. U 2022. godini, kaže ministar Atanasković, biće realizovan kredit Evropske investicione banke od 200 miliona evra, od kojih će 110 miliona biti investirano u oporavak privrede od posledica pandemije koronavirusa, dok je 90 miliona namenjeno sprovođenju investicionih projekata.